Torej, lep dober večer. Oprostite malo za zamudo, ker Maribor ima toliko parkirnih hiš, da Garmini tega več ne ločijo. Torej, prihodnost se bliža Mariboru, ne. Ja, jaz bi predal besedo kar Vesni, ki je pravzaprav Zorana pripeljala sem. Potem pa, kot vidite, bomo imeli najprej eno 3-urno predavanje. Potem pa, če boste še tu, pa lahko tudi kaj vprašate. No, lep dober večer z moje strani. Vsi lepo pozdravljeni, tako tisti, ki ste naši stalni gostje, kot tudi tisti, ki ste danes pravzaprav mogoče prvič ali pa bolj redko zahajate na naše srečanja. Zdaj, tale najna strategija, ki jo imamo z Andrejem, da je pač treba povabiti tudi seveda ljudi, ki, bi rekla, privabijo tisti del publike, ki običajno ne zahaja na srečanja državnega družboslovja, se vedno znova zgleda izkaže za pravilno. Tudi mislim, da je zelo lepo, da je dejansko nas zadnji gost pred naslednjim tednom, ko bomo imeli še samo, bi rekla, novoletno božično, novoletni decembrski žur. Dr. Zoran Milivojević. Torej, mislim, da ga ni treba posebej predstavljati. Torej, oseba, za katero, pač verjetno o kateri in za katero vsi veste in o kateri imate vsi svoje mnenje, ker verjetno drugače ne bi bili tukaj. No, torej, zdaj ideja, da bo predavanje 3-urno se ne bo dogajala, ne, mislim, kot običajno se bomo pač najprej malo z našim gostom tukaj pogovarjali. In potem seveda boste imeli možnost za vaše vprašanje oziroma komentarje, ker mislim, da kar precejšnji del publike je verjetno zainteresiran, da bi tudi kaj sam pridodal k temu pogovoru. Bi mogoče prosila, da za začetek naj ne bo preveč takoj na začetku mestnih intervencij, ker drugače se stvar res zavleče preko vseh meja. Ampak v vsakem primeru, če se zdi komu kakšna nujna intervencija tudi med našim pogovorem to možno, mikrofon bo prišel iz višjih, bi rekla, lokacij k vam, kot običajno, in potem seveda pokrožil med publiko. Dr. Milivojević, najprej najlepša hvala, da ste se odzvali, da ste prišli v Maribor. Pač kaže, da vaše pisanje zdaj in kolumn in seveda vaših knjig, posebej knjig, ki zadevajo čustva in ljubezen, je našla odmevno publiko tudi v Sloveniji. To tako veste verjetno tudi iz svojih siceršnjih srečanj oziroma siceršnjih delavnic in ostalih zadevkih v Sloveniji izvajate oziroma upravljate, na katere ste vabljeni. V resnici vaša zveza za Slovenijo je že kar nekaj časa trajajoča, a je tako? Da. Slovenija je moja druga domovina. No, dobro, lepo. Smo zadovoljni. Od kdaj torej? Ja govorim srpsko-hrvatski, pošto ja živim u Novom Sadu, dolazim svaki mesec 10 dana u Sloveniju i koristim jezik kao sredstvo za rad, tako da razumem slovenački, ali govorim srpsko-hrvatski, tako da ako imate nešto ne razumete, najbolje ponovite reč pa će neko prevesti, to je... Srpsko-hrvatski još postoji. Ja, vsakem primeru. No, ko smo mi bili privabljeni na simpozij dr. Milivojevića v Beograd letos, je Zoran napisal v mailu, da pač bi bilo dobro, da imamo prezentacijo v katerikoli različici srpsko-hrvaškega jezika. Smo se mi odahli, smo rekli, v redu, dobro, to izvolite. Pa lingvistički gledano to jeste jedan jezik, jako su male razlike, ali su u pitanju političke igre. Znači, ključno pitanje je kojim jezikom govore Hrvati u Srbiji. Šta je njihov maternji jezik? Verovatno hrvatska, tako. Međutim, šta je maternji jezik Srba u Hrvatskoj? To sad ne znamo. Slaven Letica kaže da oni govore najčistiji hrvatski jezik. Tako su to neke političke igre, ali mi smo iznad toga, tako da važno se razumemo. Torej, od kdaj ste v Sloveniji? Sam toliko, da mogoče... Pa više ja sam počeo dolazim pre više od 20 godina, s tim što sam dolazio zajedno s jednom koleginicom jedna subota, odnosno nedelja, znači 2 dana na mesec smo imali edukacije iz jedne vrste psihoterapije, to je transakcijska analiza u Ljubljani, a onda praktično tek posle 1991.
jednu godinu nisam putovao, pa sam onda počeo dolazim preko Mađarske, jer preko Hrvatske nisam mogao. I to je bio put od 16 sati. Tako da, pošto su moji udarni dani kada ja radim edukacije vikendi, onda sam ostavio 2 vikenda i vreme između popunjavao na različite načine. Tako da sam onda imam taj 10-dnevni ciklus. No, skratka, z Slovenci ste v stiku nekako od 20 let, ne, pravzaprav, terapevtsko in mislim, da k temu se bomo vračali. Mislim, mene je pa zelo zabavala ena vaša izjava v intervjuju, pač mislim, da se bomo k temu problemu družinskega zakonika tudi v Srbiji še vrnili. No in tam ste pač povedali, da eden od razlogov, zaradi katerega se borite, da se ne bi tak družinski zakonik sprejel, kot je v Sloveniji, je to, da pač imate že toliko let v terapiji Slovence, ne? In to jaz vedno povem, ne, kot bi rekla, ne, argument, nad katerim bi se morali Slovenci zamisliti, ampak k tem se bomo še vrnili, mislim, da, ne? Ja? Moj prvi utisak, kad sam počeo da dolazi, da malo bolje upoznajem ljude iznutra, znači, jer terapeut ima tu privilegiju da se ljudi otvore i pričaju o svojim problemima, kao kod sveštenika. To je bilo da ima jako puno vrlo finih ljudi koji u stvari misle o sebi jako ružno. I to je bio kontrast koji me je onako interesovao, jer kad dođete iz druge kulture, Vesna, prestani pričaš. A nisi ti, pardon. Kad dođete iz druge kulture, onda kao Marsovac vidite neke stvari. Znači, vrlo slično antropološki pogled, da tako kažem. A onda posle 5 godina, onda i svoju kulturu počete da sagledavate neke druge načine. Tako da sam ja negde između, ne znam, ne pripadam ni dole ni ovde i trudim se popravim neke stvari i dole i ovde za koje mislim da su važne. No, torej, zdaj s tem stvarim se bomo še vrnili, ampak zdaj moramo začeti s tistim, zaradi katerega je pač velik del, bi rekla, ljudi danes tukaj, posebno ženskega dela, bi rekla, publike, torej Formula ljubezni, ne, torej ta knjiga, ki seveda, mislim, muči Slovenke, ne, s katero vas novinarke maltretirajo, da sicer vse je v redu, ampak vseeno ne bi one mogli čisto na to pristati, kar ste vi napisali. Kaj je s to ljubeznijo? Mislim, to smo zadnjič vpraševali tudi Renato Salicovo, nekako je to zdaj postala taka tema, ki ne, strašno je tema, ki strašno ljudi vleče in strašno ljudi, bi rekla, ne, boli mogoče celo, ne. Ljubav je vrlo važno u životu, ali nekako smo i individualno i kolektivno neuspešni u ljubavi. Ima jako puno dokaza da tu nešto nije u redu, a jako je važno. I onda su ljudi uzbunjeni, konfuzni, a da kažem malo šta je psihoterapija. Svaki čovjek se ponaša logično. Znači svaka reakcija, bez obzira koliko bila glupa, destruktivna, čudna i tako dalje, ima neku svoju logiku. Tih logika ima puno. Znači nije samo ona jedna zdravorazumska logika, nego postoje razne logike. I zadatak terapeuta je, kada se neko žali na neku svoju reakciju, neki problem koji ne bi trebalo da ima, da pomogne toj osobi shvati kako je taj problem rezultat njegove unutrašnje logike. Znači, uvek je neka logika, a ta logika to je jedan skup uverenja, prepričanja, organizovanih i tako dalje. I onda kada ljudi shvate zašto rade to što rade, onda su se, da kažemo, osvestili. Sad, bar 1/3, njima je to dovoljno. Shvate da razumeju sebe, shvate da je to pogrešno i krenu na neki novi način da se ponašaju. Kod drugih je potrebno još malo dublje raditi, jer to kada otkriju logiku, onda se pojavi unutrašnji konflikt. Novi deo njih koji sad zna da to ne valja i stari deo njih koji radi po starom. Znači, nekako se podvoje. Imamo 2 ličnosti, novu i staru, pa neka borba. Ali to je zdravo, ta neka dijalektika između ta 2 dela. I u ordinaciji psihoterapeuta, a prvo otkud ja u ljubavi, pa isto tako kao verovatno i vi, što ste došli večeras, zato što me jako bolelo. Znači, tamo već negde osnovna škola, kraj osnovne škole, neka Valentina, mene ostavila i ja dočekao jutro s velikim očima. Nisam mogao da spam, pa zašto ne mogu da spam, pa zašto to boli, pa i šta je to? Tako da, iz tog nekog ličnog iskustva su krenula neka pitanja i interesovanja čitanja, da vidimo šta ima, šta su drugi napisali i praktično sam tako
se opredelio šta je to što će mene kroz život zanimati. Prvo da ja razumem, znači sebični interes, da me više ne boli, a me onda mnogo puta bolilo svejedno. A onda, kada sam ušao u trening za terapeuta, onda sam tu neke stvari shvatio, onda sam počeo da radim sa ljudima i shvatio da su to neke šeme koje se ponavljaju. Neki obrazci, uzorci, je tako? I onda sam se suočio s tim da je psihoterapija relativno socijalno nemoćna. Dakle, dođu ljudi, plate da niko ne zna da su oni došli, tu se nešto desi, oni se uglavnom promene, oni su zadovoljni, ali ne pričaju okolo. Znate, ja sam bio na psihoterapiji. Da, odmah, ovo je lud, šta je s njim i tako dalje. Tako da i ta saznanja ostaju nekako zatvorena u 4 zida i onda sam ja napisao knjigu Formula ljubavi, to je inače stara knjiga, to je staro 15 godina i više. Ali šta, knjige malo ko čita. Čitaju žene, ali tako? Znači, muškarci koji čitaju knjige, taj mora da je homoseksualac. Torej je Zoran homoseksualac. Ne, to se napravi Zoran hvala, vsaki strani mora nekako čitati. Dobro. Dakle, savremena kultura ide u tom nekom vizualnom smislu, što je velika šteta. Manje se čita, a kad čitate onda razvijete empatiju, ulazite u logike raznih likova i razvijete socijalnu inteligenciju. Ovako kad gledate i zaključujete, to nije to. Vidjet ćemo šta vreme donosi. Međutim, kako ljudi malo čitaju, pa čak i žene, mlade obrazovane žene, to su recimo kupci mojih knjiga, vidim, donao se, ne brinite, ali nemam formula ljubezni, imam emocije, da iskoristim priliku da pokrenem knjigu emocije, jednu Dragoj Vesni i jednu Andreju, nisam potpisao do kraja, nisam dobro, pa ćemo to posle. Međutim, onda sam shvatio da je i knjiga relativno spor medij, da to ljudi čitaju, znači da te knjige koje su malo devlje koje ja pišem, da to malo plaši, ne znam. Knjiga treba da bude do 200 strana, ali nekako, eto, ipak je ta knjiga postala, mislim, kontinuirano se dobro prodaje u Srbiji, pa i u Hrvatskoj, pa i u Sloveniji, tako da to me raduje, ima ko to da čita i da primenjuje. Ali onda sam shvatio da je u stvari prava stvar da su ženski časopisi. Da, kod frizera ovo i onda ja sa zadovoljstvom sarađujem, pa ja mislim sa jedno 15 časopisa mesečno, od kojih bar jedno 5 u Sloveniji, Lepa i zdrava, Viva, Nika povremeno, moje financije ima neku kolumnu o psihologiji novca, menadžer, kao korporativni terapeut i tako dalje. Znači, ja sam neki način publicista i sad to malo je meni trening, jer se trudim da jednostavno pišem da ljudi razumeju, a istovremeno mislim da je to u današnje vreme nešto što ima socijalni impakt, uticaj. No, jaz bi se vrnila k temu, kar ste omenili, Zoran. Rekli ste, da pač v vaši analizi ljubezni ste našli neke sheme, ki se ponavljajo, ne? Lahko nekaj več poveste o teh schemah ali pa vzorcih. U toj knjizi Formula ljubavi ima ih preko 30. Onda sam baš tražio pojedinačna uverenja koje ljudi imaju. Naprimjer, knjiga se zove Formule ljubavi. Zašto? Pa zato što sam ja baš na neki način identifikovao i objašnjavao logiku. Neko se, recimo, iracionalno ponaša. On nju optužuje da ona njega ne voli, a ona dokazuje da ona njega voli tako što prestaje da se druži sa mamom i tatom, sa bratom, odbacuje prijateljice i tako dalje. I sad, šta je njena logika? Njena logika je da je ljubav jednako žrtvovanje. I da ona time što se žrtvuje dokazuje ljubav. I tako dođemo do jedne od tih formula ljubavi, ljubav jednako žrtvovanje. I sad, ako neko ima takvu formulu, onda on je na poznatom terenu.
Znači, gledam da li ima ljubavi, gledam da li ima žrtvovanje, da li se drugi žrtvuje, da li se ja žrtvujem. Pa ako ima, onda ima ljubavi. Pa mogu i da merim. Ako je mala žrtva, mala ljubav. Srednja žrtva, srednja ljubav, velika žrtva, velika ljubav. I sad ja hoću najveću, a najveća žrtva je, recimo, dati život. I onda ima baš jedna priča srednjovekovna na jednom štajerskom vitezu koji je svojoj dragoj poslao svoj prst. Kao dokaz ljubavi. I to je to. Znači, zato kažu to muška knjiga o ljubavi, a ja ne znam zašto bi logika bila samo muška. I onda stvari postaju logične, tako da kažem, struktura iracionalna. Na kraju te knjige ima neki test, pa onda ljudi su u stvari upućeni koje poglede da čitaju, ali najveću štetu, znači to je ipak pre 15 godina, od tada sam ja nekako dobio širu sliku i mislim da mi jako patimo na zapadu, znači ceo zapadni krug, cela civilizacija od nečega što bih ja nazvao hollywoodizacija. Znači, mi smo prosto opsednuti mitom o ljubavi koji donose sreću. I zbog toga je ljubav, umesto da bude sredstvo, postala cilj života, smisao, naći ljubav, jer kad nađeš ljubav, onda je wow, totalna sreća. I onda smo u stvari ljubav, koja je nešto jednostavno, zamenili nečim što nije ljubav, a to je zaljubljenost. Tako da smo mi u stvari civilizacija koja ide ka užitku. U stvari opterećena užitkom i tu se vrtimo oko tog užitka i pokušamo da nađemo užitak tamo gde ga nema, a to je ljubav. Torej, zaljubljenost kot psihična motnja ste nekaj napisali. Torej, to je nekaj, kar velja za zahodno civilizacijo. Kako bi pa to perspektivo ljubezni razvezali, recimo, če gremo veliko poslušitev v vzhodnih civilizacijah? Zato sam i tražio flip chart, tablu, pošto ja volim da crtam, našto kad su apstraktne stvari u pitanju. Dobro, samo da znate, unutra mi je novčanik. Mada mi onaj gospodin pošteno izgleda. Molim da ga slikate, za svaki slučaj. Zlotan profesor. Aha, znamo mi. Evo ovako, znači, gospođa Vesna je antropolog, bavi se raznim društvima, kulturi i tako dalje. Međutim, ja u mojoj analizi polazim od nečega što bih nazvao zone života. Znači, kulture su uži pojam od ovoga. I to su u principu dve zone. Jedna je zona preživljavanja, jedna je zona kvalitetnog života. Sad, ajmo prvo zona preživljavanja. Mislim, odmah da vam otkrijem tajnu, zona preživljavanja je zona ljubavi, zona kvalitetnog života je zona zaljubljenosti. Sad, u zoni preživljavanja se živi teško. Ovo je pojedinac, odnosno njegov ego. Zašto su ljudi zavladali planetom? Iz dva razloga. Prvi razlog je ljudi kao vrsta, što smo inteligentni, i drugi razlog je što se udružujemo u grupe. Znači, jedan čovjek ne može da ubije mamuta, ali 5 ljudi mogu da ubiju mamuta. Ali da bi oni funkcionisali kao grupa, moraju da budu emocionalno povezani. Pa su još pametni. Jer znate kako se ubija mamut? Kopljima u anus. Što je inteligentno, jer on je debela koža i tako dalje, i tako dalje. Ali u toj borbi sa mamutom, oni moraju da zaštite jedan drugog. Znači, oni su povezani vezama, to su prvenstveno rođačke veze i plemenske veze. Znači, u zoni preživljavanja drugi ljudi su naša potreba. Zato indijanci nekoga koji nešto jako loše uradio izbaci iz plemena. I ako oni njega proteraju iz plemena da bude sam, onda on najverovatnije neće dočekati 3. zimu. Umreće. Jer drugi ljudi, pleme, porodica šira su evolutivna prednost. Tako? Tako i u ovoj zoni i to ljudi znaju. I onda su ljudi osjećaju se povezani sa zajednicom. Znači, u zoni preživljavanja imate tu čvrstu vezu pojedinca sa zajednicom i to je u stvari ljubav. Jer šta je ljubav? Ljubav je emocionalno vezivanje.
to profesor Praper, mislim da on dobro predaje, kako to kod dece, kako i kod odraslih, znači čustveno navezovanje, odnosno povezovanje, to sad ima neka razlika. I to je ljubav. Neko se poveže sa nekim i taj neko mu je emocionalno važan, želi da bude tu negde pored njega i to se odnosi na razne vrste ljubavi. Ne znam, prijatelj, zašto je prijatelj? Zato što prijatno je sa njim. Zašto je prijatno? Pa zato što deli poglede, deli vrednosti, ne iritira. Znači, ne možemo mi da budemo prijatelji ako sam ja za Janšu, a vi za Jankovića. Da to niste. Dobro, da to niste. Dobro. Onda, razumete, ili ako sam ja ateista, vi ste visoko religiozni ili nešto slično. Tako da, onda to ne prija, onda nije prijatelj. I to je zona u kojoj postoje heroji. Ko je heroj? Heroj je baš onaj koji se, zbog nečega što je važnije od života, žrtvuje za to. A šta je važnije od života? I kad gledate taj arhetip heroja u raznim društvima, jedino je zajednica važnija od života. Znači, kad je neko žrtvovao sebe da bi spasao zajednicu, onda to tako treba. Dignemo mu spomenik i deca pitaju ko je to i mi kažemo to je čika ili teta koji su radili to i to. I dete kaže ja ću jednog dana to i to. I tako u stvari učimo decu da ne budu sebično, da je zajednica važnija od života. Ok. Sad, kako živi ovaj čovjek u zoni preživljavanja? Živi teško. Znači, sa tim je povezan njegov emocionalni sklop ili emocionalni profil. Pošto je život uglavnom neprijetan, onda taj čovjek isključi emocije. Znači, on je tvrd, on je jak, on je grub. On je Rambo. Znate Rambo? Okrzne ga metak i onda on zašije ranu. Sad, kakav je Rambo u seksu? Mislite, da, naravno. On misli na Ramba Amadeusa, vjerojatno. Znači, ako neko ne osjeća, metak ga pogodio, pa njega to ništa ne boli, ne može on da osjeća suptilnost i da bude senzualan u seksu i ne znam šta. Znači, on je drvoseča. On toliko ne osjeća da kad ne bi bilo upaljeno svetlo, ne bi ni znao šta radi. To je to. I sad, ako idemo, ne znam, u okolinu Maribora, recimo bio sam u Zgornjoj Kungoti, neki dan. Kungote. A? Kungota, vrido. Da, dobro. I kako je tamo bilo pre 150 godina. Koliko često su, recimo, jeli kolače. Koliko puta godišnje su jeli kolače? 2 puta. Dobro. Koliko puta godišnje su jeli meso? 10. Šta je slovenačka nacionalna kuhinja? Zelje, pa jota, pa Znači, mislim, kad sam dolazio, slušao sam dobru emisiju o Aleksandrinkama na radiju Slovenija, razgovor sa rediteljem i bilo je baš, mislim, super, vrlo interesantna emisija, ali to je to. Znači, život je težak i ja se prilagođavam tome da moj cilj je da smanjim neprijatnosti, jer sam često gladan, često mi je vruće, često mi je hladno i ja isključim sve te senzore i onako, mogu ja tu da funkcionišem. Ali u takvom sklopu užitak, znači prijatnost, nisu važni. I sad, recimo, oni ustanu ujutru, ne znam, zimi sviće, recimo, u 7 ili u pola 7, i onda odu na polje, rade ceo dan i onda dođu popodne kući, oko pola 6 i kad se dohvate seksualno muž i žena. Jel ide to? Ne. Znači, i seks, sad, naravno, niko ne zna kako je bilo pre 150 godina, ali seks nema baš tu neku funkciju užitka,
Kama Sutra i ne znam šta, nego je to pražnjenje. Znači, ima sad tih nekih opisa u literaturi, da ne idem u to. Sad, ovde, ajmo malo, ona i on. Malo da vas šokiram. Recimo, on nađe ženu, odnosno ne nađe on, nađu mu ženu. Sad, kako se nalazi žena? Recimo, nađu njemu ženu, oni počnu da žive zajedno i sad pitanje za vas. Ima li tu ljubavi? Ja. Ima. A gospođa mi prati s predavanja, onda zna tačno odgovor. Da, ima ljubavi. Oni se povežu i oni se vole. Ali šta nema? Nema zaljubljivanja. Prvo da objasnim taj ugovorni brakovi kako to ide. Trenutno imamo jednu situaciju, ima jedna visoravan u Srbiji, zove se Pešterska visoravan, to je malo dole na jugu, tamo ljudi teško žive, međutim imaju televiziju. I onda su ženske gledale Seks v mestu i otišle u mesto. Hoće i one tako da žive. Tako da ima jako puno domaćinstava u kojima je, ne znam, stara majka i jedan sin i on ima već, ne znam, skoro 40 godina, bez šansi da će naći ženu. I kako u Albaniji ima jedno slično mesto gde ima višak žena, onda su počeli da dovode žene iz Albanije. I one ostaju tu, udaju se, rađaju decu, a ne znaju ni srpski. Znači, ona ne zna albanski, ona ne zna srpski, a sve super funkcioniše. Kako to? Sad, baš su me pitali da komentarišem za National Geographic. Jer kao Amerikanci to ne razumiju, kao Srbi, Albanci, kao... Međutim, to su ljudske priče. Sad, u tradicionalnim društvima, znači tim gde se teško živi, su vrlo jasno definisane uloge, društvene uloge. Zna se šta je muško, zna se šta je žensko. Zna se kako muško treba da se ponaša, zna se kako žensko treba da se ponaša. On uči taj obrazac, taj model u svojoj družini, ona uči u svojoj. I kad ih spojite, šta se desi? Super funkcionišu, kompatibilni, imate tim. Tim čija je funkcija da preživi i čija je funkcija da rađe decu. Znači oni rađaju decu, puno dece, gde ima za jedno, ima za dvoje, gde ima za dvoje, ima za troje i tako dalje. Recimo, moja baba je iz, bilo ih je 12, moja baka, i sad ne znam kako je u vašim pričama, ali to je ono 20. godine 20. veka i pre toga, znači široke porodice. Sad, on ima svoj život, tako, on ima svoj zadatak, ide u lov, donosi, ona kuva, pere, bavi se decom i sad poslije se pitanje, znaš, ko je tu loše prošao? Pa život je težak i za jedno i za drugo. I možda samo da vam objasnim kako ide, da to nije nikakva prisila, jer mi smo gledali filmove, ono, Bela Brezija, ne znam kako je to nekad bilo primitivno i ne znam šta, a u stvari, recimo u Turskoj, njoj dovode njega, da se oni vide, pa ako se dopadnu jedno drugom, bude nešto, ako se dopadnu, nema veze, ništa. I čak nema razgovora, nema odbijanja, nego ona njemu skuva kafu. I sad, ako je kafa suviše slatka, to znači ništa. Znači, oni dođu, pričaju, vide se, piju kafu, kava slatka, hvala lepo, doviđenja, idemo kod druge. Dobro. Sad, u većini tih društava brak je potreba. Znači, bez braka, bez njega i nje zajedno, ne mogu da podižu decu. To znači da, recimo, ako njemu umre žena ili njoj umre muž, ona mora brzo da nađe nekog drugog, da uskoči u njegovo mesto kako bi ta porodica funkcionisala. I to se dešavalo. Dobro, eto, to je to. Ajmo sad gore. Kada se društvo obogati,
pre jedno 7-8 godina je to izračunato da je to negde $10.000 po glavi stanovnika, bruto nacionalni dohodak. Onda u istraživanjima ljudi prestaju da povezuju svoju sreću sa nekim materijalnim stvarima. Nego postoje to važno kako se osjeća. Postoje važan kvalitet života. Sad, šta je kvalitet života? Jeste da se dobro osjećate, ali i da to bude reakcija na neku realnost. I na neku, osnovne potrebe zadovoljene, nešto preko toga, nečim se bavim, dobro se osjećam i to je to. Moj život je kvalitet. Međutim, za razliku od ovog ovdje čoveka, kada ja hoću da živim kvalitetno i kad ja hoću dobro da se osjećam, onda se pojavlja nešto novo, a to je stav prema sopstvenim emocijama. Znači, ja gledam kako se osjećam i meni postoje važno kako se osjećam. Ovome ovde nije važno kako se osjeća. Ja se sećam uvijek, otprilike, nešto radi, pa udari se po prstu, odsečeš skoro pola prsta i on kao, komocinu. Nešto uvijek nastavi da radi. Pravi muškarac. Rambo. Da. I sad, šta se desi? Pojedinac nekako poraste, postane važan sam sebi, a društvo, pošto sam ja preživeo, tako, šta će meni društvo? Društvo mi više nije zajednica, nisu mi više važni, ni družina, ni primarna, sekundarna, šira družina, pleme, nacija i tako dalje, to sve nije važno. Proporcije, pojedinac postane važan sam sebi, društvo mu postane nevažno i društvo počne tretira kao supermarket. Znači, ja bih nešto malo bi da seksam i fino izađem u neki klub, u supermarket, gde su ženske na policama. I uzmem jednu sa police, odnesem kući, malo probam, malo ovako, malo onako, nije loše, to. A ček je bila ona druga na polici, možda ona druga malo bolje. Ništa, uzmem i ovu, vratim se nazad, vratim na policu, reklamacija, dajte mi onu drugu, uzmem drugu i tako 100 puta. Dakle, ovde sad drugi ljudi postaju objekti. Znači nisu ljudi, nego su objekti. Objekti čega? Objekti zadovoljenja mojih želja, potreba i tako dalje. I to se odnosi na sve. Znači, ovde sad imamo priču o narcisoidnosti. To, recimo, priča o mit o narcisu. To verovatno znate. Šta je problem kod narcisoidnih? Zaljubljeni su sami sebe. Da, to je tipično pogrešno mišljenje, hvala. Mit o narcisu ide ovako. On jeste bio jako lep mladić, međutim, njegov greh nije bio što je bio zaljubljen u sebe, nego je njegov greh bio što je bio bezosećajan prema drugim ljudima. Nije bio sočutan. I to se prvenstveno odnosilo na ljude koji su se u njega zaljubljivali i koji su malo čustveno isiljevali. U smislu, narcise, ako mi ne pokloniš 5 minuta razgovora, ja ću se ubiti. Onda narcis kaže, a kako ćeš se ubiti? Kaže, mačem. Pa evo ti moj mač, pa se ubio odmah. I ovi se ubije mačem i tako se njih nekoliko ubilo, obesilo i tako dalje. Inače, Grci narkis, ne kažu narcis, nego narkis. Kao reči narkoza. I to je to, neosetljivi. Znači, on je mister brezčutni u prevodu sa grčkog. I to gledaju bogovi i kažu, ovo nije u redu što ovaj mali radi, sad će on da vidi kako je to. I onda mu pošalju zaljubljenost, kao što ste vi rekli, kao kaznu. Znači, on se sad zaljubio samog sebe, kad vidi liko u jezeru, pokušava da dohvati, ne može, osjeti taj bol, zbog toga što, sad da vidi on kako je bilo njima, osjeti taj bol, i onda onim istim mačem se probode. Dakle, prava motnja kod narcisoidnih je u stvari to što imaju, kako mi onako eufemistički kažemo, smanjen kapacitet za ljubav.
Znači, plitko vole druge ili ne vole uopšte. I kada ne volim druge, onda drugi nisu ljudi, nego su objekti i nemam sočutija i nemam empatije i šta me briga i, znaš, uzmem sa police, malo probam i bacim kroz prozor. Znači, ne vraćam, tražim, šta me briga, gotovo je, odradila je svoju funkciju. I sad, to imate u svemu. Znači, ovde sad, u zoni, po znacima navoda, kvalitetom života, ljudi traže užitak u svemu. Hrana, vino, imate li ovde somilijera? Da vam preporuči ne znam šta, seks, razne seksualne prakse, droge, svašta. Znači, i sad, ajde odnosi. Ovde znamo kako je dole, ajde vidimo kako je ovde. Dobro, znači, on vidi žensku i shvati da se zaljubio. I zaljubljen je 15 dana sigurno. Ako se to realizuje. Međutim, seks ne može da zameni ljubav. Jer ljubav je jako stabilno osjećanje. Mesto u evoluciji gde se pojavlja ljubav, to je mesto između majke i mladunčeta. Ali kog mladunčeta? Onog mladunčeta kome treba dugo vremena da poraste. I pošto to mladunče treba mu dugo vremena poraste, recimo orangutan, treba mu 8 godina da postane odrastao. I majka i on su 8 godina vezani. Znači, majka se vezuje za svoje dete da bi ga zaštitila, da bi ga podigla. A kako je onda ona vezana za dete, onda se tata vezuje za mamu, kako bi cela stvar funkcionisala. Dakle, pravo mesto evolutivno je u stvari veza roditelja sa decom. To je ta ljubav. I ta ljubav je naravno stabilna, trajna i tako dalje. Takva je ljubav između partnera, takva je ljubav ovde. Mislim, odmah da vam kažem, mi smo, zapad je arogantan, mi smo na zapadu. I mi pričamo o zoni preživljavanja kao, kako je to nekad bilo pre 100 i više godina. Prvo, nismo sigurni da to neće biti tako ponovo za 50 godina. Ekonomija, sve se ljulja, ko zna šta će biti. Drugo, ovako funkcioniše veći deo planete. Jug i istok su u ovoj varijanti. Dobro, sad dajmo ovde. Vraćamo se na nju, ajde. I ona je videla njega, ima divne oči i ona shvata da se zaljubila. Nema jedno, nego 3 srca. Tu nešto se čudno dešava i ona je zaljubljena. Sad, ljudi misle da je zaljubljenost jedno prirodno osjećanje i da je zaljubljenost prva faza ljubavi. Nije. Zaljubljenost je prva faza razočaranja. I reč razočaranje je jako dobra, jer ima u korenu čarati. Čarati je magijski postupak izazivanja mentalne opijenosti, iluzije. Znači, očarati, začarati, razočarati. Neko je progledao, magija je prestala i on je video. Sad šta je video? Video je drugu osobu onaka kakva zaista jeste. I zbog toga, ali idem redom. Recimo, zaljubljenost, emocija koja se zove zaljubljenost, toga nemate u Aziji. To sam prvi put našao kod Denis de Rougemona, koji je proučavao mitove ljubavi. I kaže, u celoj Aziji nemate ni jednu veliku ljubavnu priču. Nema. Jer oni ne veruju to. Ne veruju da je, ne znam, ljubav smisla života, da je ljubav cilj i tako dalje. I sad se malo promenilo kako dolaze američka kultura kroz medije, ali pre toga nemate zaljubljenost. Ne postoji. Nemate ni Africi. Znači, u Africi nemate ni depresiju. Proučavali su 50. godina, traži, nema taj sistem uzgoje koji pravi takav super ego koji je potreban za depresiju.
Znači, ko može da se zaljubi? Može samo osoba koja veruje u idealnu ljubav. Idealna ljubav, ideja, koren. Ljubav koja postoji u ideji. Nema u realnosti. Znači imam idealnu ljubav, ja ću nađem pravu i bit će nam super i stalno ću se smejati i imat ću 5 orgazama dnevno i ona će kuvati bolje od moje mame a naravno bit će bogata i sve će to i t. I naravno jedno je tamo. Prepoznam nekoga koji ima 2-3 sličnosti sa tom nekom mojom predstavom. I onda mislim, ako ima te 3 sličnosti, mora ima i onih ostalih 17. To je logička greška, pars pro toto. Znači, vidim deo i mislim da je celina isto tako. Nije. I zato, mislim, stručni naziv je projekcija. Ja projektujem tu predstavu o idealnom partneru ili pravom partneru na tu osobu i sad ne vidim tu osobu, nego imam ono što tražim i ono što mislim da sam našao, to su isto. A to je fenomenalno, to je najvažnije u životu. I zato je moja emocija jako snažna i zato je meni tako lepo. Jer sam konačno našao ono što tražim. I zato je zaljubljenost tako snažna, ali nije dovoljno gledati emocije, jer kad gledate samo šta neko osjeća, onda ne možete da razlikujete dalje ljubav, dalje zaljubljenost. Mora čovjek da zna nešto. Znači mora da bude psihološki pismen, u smislu da zna šta je projekcija, šta ono, odnosno dovoljno ako ste čitali knjigu Formule ljubavi, to je već dovoljno za emocionalnu pismenost. Ima još par dobrih knjiga na tu temu, nisu moje. Recimo jedna je 5 jezika ljubavi, vrlo jednostavan model, ali pomaže parovima koji ne znaju kako da izraze ljubav, da bolje čitaju signali između sebe. I sad, ova ženska, ona se zaljubi u njega i misli da to je to. Međutim, koliko zaljubljenost traje? Može da traje do kraja života. Pa može ako nije uzročena. Znači, oni su se sreli, bili su zajedno 12 dana na Mljetu i onda je ona otišla u Holandiju. A on je izgubio njene papirić sa njenim podacima. I onda on je doživio nešto idealno i zna da to može sa tom ženom, ali ta žena je negde tamo i znači, može jedino tako, ali ovako u realnosti ne. Zato što živ čovek se pokazuje kakav je. I samo dokazuje da se ne uklapa u tu predstavu koju neko ima o njemu. I onda tokom vremena ljudi, iako se trude, ne znam, on je nju išamaro prvi put. I ona kaže, a kako je strasan. Temperament. Dok je zaljubljen. Znači, sve mu oprašta, sve redefiniše da bi uklopila u tu sliku i tako dalje. Sad, šta je poenta? Poenta je u tome da on ju ostavi za 15 dana, ona bi njega ostavila za 5 ili 15 meseci. Zato što više nije zaljubljena. Ohladila se. I to je sad problem savremenog, dobro, sad ne znam koliko je to ovde, ali mislim da zapad u urbanim centrima, to seksi grad, da imaju taj problem. Znači, muškarac je pobrko seksualnu privlačnost sa ljubavlju, a žena zaljubljenost sa ljubavlju. I jedno i drugo je kratkotrajno i ne može da zameni ljubav. Tako da, danas imate jako puno ljudi koji su divni, krasni, znači, lepo izgledaju, rade na sebi, fitness, govore puno jezika, imaju magisterijum, voze auto, bave se sportom, divni, ali nisu spremni za vezu. Bio je jedan takav pre mesec dana i ja ga pitam, pa dobro, kad razmišlja o nekoj devojci, pa odluči ipak ne. Kao ne, nisam ja spreman, bla, bla, bla. Odložit ću ja to. Koliko imaš godina? Pa 38. Pa dobro, mlad si. I to su, dobro, to su sad, znači, šta se dešava sa zapom, šta se dešava, dobro, ajde da ubacimo i decu. Znači, ovde imate jedno dete, eventualno 2 dece,
ali što kasnije. Što kasnije i što manje dece. Jer deca, prvo, su dosadna, teret, i drugo, kad ih rodite, morate pre njima budete savršeni. Savršeni roditelji, i to zahtjeva puno odricanja, stalnu ljubav, mislim ne zahtjeva, ali ljudi misle to zahtjeva, to ćemo, nadam se, malo dotaći, malo savremenu uzgoju, koja je opet povezana s ovim. Znači, to dete živi u ljubavi. Nema discipline, samo ljubav. I to je jako naporno. I onda gledate nekog ima dete i kažete, ja to ne mogu. Tako da je sve više i više ljudi koji donose odluku, materinstvo kao izbor. Znači, neću. Ili očinstvo kao izbor. Znaš, neću, nisam ja za to. Jer je to naporno, zahtevno i tako dalje. I sad šta je poenta? Poenta je da Zapad propada. Znači, biološki, ovaj model koga imamo je biološki neuspešan. Ne rađa se dovoljno dece. A razmaženi smo. Mora neko da radi. Tako da, zato je, mislim, možda dovoljno suženo, ali ovo se sužava i u ovome što sam sad nacrtao imate objašnjenje zašto je propao Rim. Kao velika civilizacija i tako dalje. Kad su se obogatili, ili to je isto na neki način odgovor na objašnjenje finansijske krize. Kapitalizam dobro funkcioniše ovde. Gde je China? Ovde ili ovde? Da, jer u kapitalizmu ljudi rade ko ludi zato što su uplašeni. Nema sigurnosti. A onda kada se obogate, onda neće da rade, nego igraju na berzi. I tako dalje, i naravno zarađuju jedno vreme. To je bilo i 20. godina. Gledao sam neki dokumentarni film u Americi kad sam bio, baš o tome i tačno to. Znaš, kao da gledam sad pre 10 godina kako je bilo u Evropi, tako je bilo u Americi 20. godina. Ono neće da rade, berza, čitaju knjige o psihologiji uspeha, ne radiš ti nego novac radi za tebe i tako dalje. Eto, toliko. Jaz mislim, da bi pa zdaj Zoran še kar vzgojo. Namreč, ker smo tudi najavili, tako da bo to pogovor seveda o ljubezni in o vzgoji, zato ker pač seveda te dve temi sta povezani. Hkrati sta to tisti dve temi, s katerimi pač največ prahu dvigujete. Torej, zdaj še nekaj o vzgoji, prosim lepo. Izvedite, gde radite? Hvala, Zoran. Policija, slovenska. Moj prijatelj, znači. Divan čovjek. Evo, sad nešto što mislim da može svako da razume, bar ja tako objašnjam, inače je to vrlo kompleksno, cijeli su psihološke teorije oko toga, ali da shvatite zaplet oko uzgoja. Znači, šta sam nacrtao? Vidite, vi ne vidite sigurno. Evo ga proučite. Znači, mama i dete. Dete ima potrebe. Kad je gladno, žedno i tako dalje, dete se osjeća neprijatno, dete plače. Mama dođe i mama uradi nešto da zadovolji detetu potrebu. Znači, ako sam ja dete od 8 meseci, ko je moja mama? Moja mama je ona moćna žena koja dođe i kad je meni nešto neprijatno, uradi da mi bude prijatno. Moja mama sklanja neprijatnost. Wow. Sad, idemo, to je prva godina života, inače, za buduće mame, nemojte se plašiti. Što se tiče prve godine života, ona u principu, ako je dete zdravo, nije naporna. A ni ostale godine nisu naporne, pod uslovom da imate
ono što svaki roditelj mora da ima. A što večeras možete dobiti sa velikim popustom za samo 10 €. I sa potpisom autora. No, ampak čisto res je, to edina knjiga, ki jo jaz dopuščam brati mojim študentom na to temo, moram povedati. Hvala, Mislim, hvala. brez popusta. Ja. Dobro. Sad. Znači, većina beba spava, gleda, malo plače, nisu naporne. Druga godina života. Dete sad više nije beba. Znači, dete je sad pametno, u smislu inteligentno, razmišlja o nekim stvarima i pored potreba ima želje. Sad, šta su potrebe i šta su želje? Potreba je ono bez čijeg zadovoljenja ne možemo. Umiremo. I potreba ima malo. Želja je ono bez čijeg zadovoljenja vam je neprijatno. Samo neprijatno. Seks je između. Znači, niko nije umro od nedostatka seksa, ali seks je potreba za vrstu. Kad ne je bilo seksa, ne je bilo vrste i zato je Freud se organizovao oko želje koja se zove seks, a želja na latinskom se kaže libido. Muzičari znaju oni klasični, ad libitatem. Sviraju po želji. Dobro. Dete ima želju. I sad kad dete ima želju, dete nešto vidi i hoće to i osjeća neprijatnost, frustraciju, jer želja nije ispunjena. To je dete, ovo je detetova želja kao sila ka nečemu. Šta je to, uopšte nije važno. X. Ok. I onda mama gleda šta dete želi. Šta zna dete od 1,5 dana. I ako je to njoj u redu, ona dozvoli ispunjenje želje. Znači, odnos prema želji je pozitivan. Kada ispunite želju, šta osjećate? Bravo, ko je to rekao? Opet moji đaci. Pa i za vas. Ne, jaz nisem rekla. Verjetno je bila moja hčerka. Da, osjetite zadovoljstvo. Ako je želja jako važna, osjetite veoma snažno zadovoljstvo koje se zove sreća. Znači, moja mama, to je ona moja mama iz prve godine, koju ja dobro znam. Kad je meni neprijatno, ona dođe i uradi da meni bude prijatno. To je moja ljubeča matera. Ali ima sad i drugi tip situacije. A to je kada dete želi nešto što je opasno, što nije u redu i tako dalje. I onda mama dođe i kaže to ne može, ne dam, ne dovolim. I sloni. A dete zna šta želi. I to je sad za dete šok. Zašto je šok? Pa zato što to sad nije moja ljubeča matera i ovo je neka žena koja me ne voli. Znači, ta žena liči na moju mamu. To je neka zla žena i to imate neke psihološke teorije koje pričaju dve mame. Jer neko dete, recimo, kaže ne volim kad ona druga moja mama dođe sa posla. Koja je prva mama? Pa prva mama je ona vesela, vedra koja me poljubi, vodi me, A koja je druga mama? Ona koja je neraspoložena i tako dalje. Jer deca misle konkretno. I deca povezuju lice. Znači, kad je mama ljuta, kako ima jezna? Kako je lice? Znači, namršti se. Ja pogledam. I ovo, isto. S tim što dete to malo i doda. Sad, u čemu je problem? Problem je u tome što dete ne razlikuje sebe od svojih želja. Ja jednako moja želja. I kad mama kaže ne želim da ti ispunim želju, onda dete to doživi kao da ona ne odbacuje želju, nego njega.
A kad imate 1,5 godina, najvažnija stvar na svetu je da li vas mama voli. I onda je to dete autentično nesrećno. Znači, vi kažete ne i dete vas gleda, vi kažete ne i dete suze, pamice, ti me ne voliš. I vi gledate to dete pred sobom koje misli da ga vi ne volite. A čitali ste Freuda. I sad, ja ću vam ispričati kako treba, a onda kako obično ljudi rade. I kako su nekad i kako sad. Šta treba? Da se setite što je vaš cilj. Vaš cilj je da pripremite dete za samostalni život u ljudskom društvu. Iako on ima 1,5 godina, vi ga uzgajate, vi ga socijalizujete. I ono što je zadatak na tom nivou, kad ima u 2. godini, to je da naučite dete da se podredi. I gledate... da, možete bilo kada da komentarišete. No, se mi sva že rekla, da verjetno glede na razmere ne bi bilo dobro, da mikrofon kar kroži, če lahko prosimo. To znate od ranije, dobro, okej. Dakle, dete je obupano i sad ne gledate detetu emociju, ne gledate udaljeni cilj. I dete će zaista misliti da ga ne volite čitavih 6 minuta. A onda se život nastavlja i idemo dalje. Ok. Sad, šta je poenta? Poenta je da dete do tada misli, wow, baš je super, ja sam se rodio, sve rade što ja želim i tako dalje. A onda, kad se to počne se dešava, dete kaže, hej, jebi ga, ja sam sužen. Znate na češkom kako se kaže sužen? Na češkom sužen se kaže otrok. I zato Česi kad idu kroz Sloveniju, ono otroki na cesti. Slovenci. Feudalizam. Probovlasnički odnos. Sad, šta je dobro uzgoja? Dobro uzgoja, znači šta nam je cilj? Cilj je da dete napravi razliku između sebe i svojih želja. Ovo nam je cilj. Da ja različito od svojih želja, ja različito od svojih postupaka, ponašanja. I ako se to desi, ja vam dajem garanciju na mentalno zdravlje deteta u trajanju od 60 godina.